Zahvaljujem, gospodine predsedniče Narodne skupštine. Dame i gospodo novinari, imam jako puno pitanja i krenut ću od pitanja vezano za ubistvo Olivera Ivanovića. Nije mi bilo teško, zamolio sam skupštinsku službu da izvuče moj transkript, to jest stenogram mog govora juče. Da ti kažem, tražili smo od nemačkih organa po čijom je zaštitom u ovom trenutku taj čovek, znak pitanja, da vam daju podatke. Naše pitanje je stalno bilo i našim partnerima, prijateljima našim, dajte nam snimke satelitskih kamera. Kažu, ne može, bila je magla. Tražili smo međunarodnu pravnu pomoć, tražili izručenje lica za koje imamo nedvosmislenu potvrdu da je izvršilac ubistva. Neko sa namerom već jutro spiše nemačkoj ambasadi sa željom da načini štetu svoje zemlji. Ništa drugo. I odjednom više nije tema ribnikar. Nije više ni Mladenovac i poginula deca. Sad je ovo glavna tema. A potvrda ovoga što vam ja kažem ovde jeste, iz 2019. godine Radio Televizija Kosova 2, za mene je to Kosovo i Metohija, srpska, južna pokrajina, specijalno tužilaštvo Kosova pozvalo je Silvanu Arsović na novo saslušanje nakon što je kosovskih organima iz Engleske stigla ekspertiza kamere za video nadzor. Njenim advokatima nisu dokazi, novi dokazi koji nisu dostavljeni zbog, kako je rečeno, neometanja istrage. Znači, to je njihova objava. Takođe, imate u javnim izvorima, a ponovo, gde se kaže, citiram, iz nemačke tajne službe BND srpskim kolegama je javljeno da automobil Astra nije korišćen u momentu likvidacije Ivanovića, ali da je imao ulogu kako bi skrenuo trag. Nemački bezbednjaci su samoinicijativno obećali da će od kosovske policije, po znacima navoda, tražiti video zapise sa mesta zločina. Ali Bezbednosno informativna agencija do danas ništa nije dostavljeno. Takođe, imate i to. I treća stvar, sećate se da smo molili, pošto je tada od strane takozvane kosovske policije izašla tvrdnja da su DVR iz prostorija Ivanovićeve stranke dali u Wiesbaden na veštačenje. Ok, dajte da možemo i mi da dobijemo snimke da bi mogli istragu da sprovedemo do kraja. Šveđanin Krister Kahraman, prvi sudija umnika na Kosovu i Metohiji, kaže: laboratorija iz Wiesbadena poslala je poklapanje. Tako da, kontekst nečega i ono što takođe morate da shvatite, predmet je kompletan i radna grupa kada ga je završila predala specijalno tužilaštvu. I on još uvek aktivan i mi po njemu radimo. Znači, niko, a vi ste izneli tvrdnju, optužili ste Nemačku. Niko nije optužio Nemačku. Dobro. To je odgovor na to vaše prvo pitanje. Osnovna škola Ribnikar. Ovde je laborat koji sam na prvog dana kada smo ovde premijerke i ja bili, pročitao elaborat i mogu i sada ću da ga pročitam, da čujete ponovo šta je MUP zajedno sa školskom upravom grada Beograda, zajedno sa školom Ribnikar i sa svima ostalim uradila. Ovde u prvom delu navedenom školu pohađa 1104 učenika, nastava se odvija u dve smene od 8 do 13.20 i tako dalje i tako dalje. Škola posjeduje video sam transparent.
Mišljica bez koštice pokazuje transparent Basta Gašića, bravo. Škola posjeduje video nadzor. Ima angažovano službeno fizičko-tehničko obezbeđenje. Školsko dvorište je dobro uređeno i osvetljeno, ograđeno zidom i metalnom ogradom i u okviru njega se nalazi teren za mali fudbal, teren za odbojku kao i teren za košarku. Odlukom o utvrđivanju pozorničkog i patrolnog rejona na sektorima području policijske ispostave Vračar, formiran je treći povremeni pozornički rejon, obuhvata prostor u zoni ulica 3. Beogradske gimnazije, ulici Njegoševe broj 15 i zoni osnovne škole Vladislav Ribnikar. Odnosno prostor ograničen ulicama Njegoševom od broja 6 do broja 8, Kralja Milutina od broja 2 do broja 10, Desanke Maksimović od broja 2 do broja 10, Svetozara Marković od broja 9 do broja 33 i Krunske od broja 30 do broja 38. Na povremenom pozorničkom rejonu delatnost obavlja policijski službenik angažovan na unapređenju bezbednosti učenika i škola, školski policajac. U redovnoj uniformi i u izveštajnom periodu ostvareno je 189 pozorničkih delatnosti, školskoj 2021-2022, 104, 2022-2023 i 85. Radno vreme policijskog službenika je usklađeno sa radnim vremenom škole, kao i sa bezbednostnim problemima učenika i škole. U školskoj 2021-2022 opredeljeni školski policajac je bila Stojanov Zorica, koja je posla obavljala do maja meseca 2022. godine, a u školskoj 2022-2023. poslove školskog policajca obavlja policijski službenik Stanković Midica, koji je pored navedene škole zadužena iz obilazak 3. Beogradske gimnazije koja se nalazi u ulici Njegoševe broj 15. Na području škole, pored školskog policajca, kroz patrolnu i operativnu delatnost, obezbeđeno je delovanje drugih policijskih službenika konkretnim zadacima u nalozima, što je posebno izraženo kada školski policajac nije radno angažovan. Kontrolna delatnost školskih policajaca se planira na mesečnom nivou, ali se vrši i varene instruktivno-kontrolna delatnost. Kontrolu radi vrše pomoćnici komandira policijske ispostave i oficiri policijske ispostave zaduženi za koordinisanje poslova bezbednosti i zaštitu učenika i škola. U izveštajnom periodu rukovodi policijske ispostave Vračar, rukovodioci i policijske ispostave Vračar izvršili su ukupno 15 kontrolnih delatnosti školskih policajaca angažovanih u ovoj školi, kojom prilikom nije bilo evidentiranih nepravilnosti. Takođe, dana oktobra 2022. godine, policijski službenici Uprave policije u sedištu Direkcije policije izvršili su instruktivno kontrolnu delatnost u Upravi policije i policijskoj ispostavi Vračar u Policijskoj upravi za grad Beograd. Tokom kontrole delatnosti izvršen je obilazak područja policijske stanice Vračar i ispred osnovne škole Vladislav Ribnikar kontrolisan je policijski službenik angažovan na području škole. Školski policajac kojim prilikom je utvrđeno da policijski službenik svoju delatnost obavlja na pravilan način u skladu sa pravilnikom o načinu ponašanja i ličnom izgledu policijskih službenika i iste nosilo uniformu u skladu sa uredbom o uniformi, oznakama i opremi policijskih službenika. Saradnja sa predstavnicima škola i realizacije preventivnih aktivnosti. Policijske ispostave Vračari u izveštenom periodu ostvarivala neposrednu i kontinuiranu saradnju sa predstavnicima osnovne škole Vladislav Ribnikar, predstavljala analizu stanja bezbednosti škole i zajedno sa predstavnicima škole preuzimala aktivnosti na unapređenju bezbednosti učenika. Saradnja sa upravom škole naročito intenzivirana pre početka školske godine, kao i u vreme neposredno pre završetka školske godine u cilju preuzimanja zajedničkih aktivnosti usmerenih na bezbednost učenika završnih razreda na dan završetka nastave i tokom proslave maturske večeri male mature. Pošto ste u prethodnoj nedelji postavljali pitanje gde su policijski službenici kada su deca slavila malu maturu, veliku maturu, i ja vam sada odgovorno tvrdim da je u svaku od tih generacija osmog razreda bili su policijski službenici. Kao i onog dana kada se desio nesrećni slučaj, gde nisu učenici škole, nego su deca iz drugih škola koje su se priključile, nažalost, izgubile svoje živote. Ali policijski službenici su sve vreme bili sa njima, do trenutka razlaza, a oni su se posle toga prikupili na mestu koje je obezbeđivala Ada i nisu mogli da znaju da će neko da pošao se kući, da se ponovo prikupe na nekom drugom mestu. U školskoj 2020,
2023. godine i 22.8.2022. godine u prostorijama policijske stanice Vračar održan je sastanak sa direktorima osnovnih i srednjih škola na kome je prisutovala direktorka škole Snežana Knežević, gde je glavna tema bila početak školske godine i bezbednost učenika, odnosno kako isto unaprediti. Takođe, dana 22.3.2023. godine u gradskoj opštini Vračar, povodom početka drugog polugodišta, kao i aktivnosti koje se tiču završetka školske 22.23. godine, izvršili analizu prethodne školske godine. Tokom ostvarene saradnje, predstavnici škole su pružili punu podršku radu policije, nije bilo pritužbi na rad školskog policajca i postupanja policijskih službenika policijske ispostave Vračar. Vezano za dalje elaborat, Ministarstvo unutrašnjih poslova izradilo je stratešku procenu javne bezbednosti za period od 2022. do 2025. godine, koji prikazuje stanje i kretanje javne bezbednosti, identifikuje ključne bezbednostne pretnje i rizike i predlaže strateški prioritet u radu policije. Stanje javne bezbednosti se prati i procenjuje na osnovu dva ključna pokazatelja: objektivne prirode, statistički podaci, i subjektivne prirode, percepcije građana. U skladu sa strateškim procenom javne bezbednosti, između ostalog, strateški prioriteti su sprečavanje i suzbijanje krivičnih dela i prekršaja izvršenih na javnom prostoru, sprečavanje i suzbijanje nasilja na sportskim priredbama i školama. Aktivnosti na realizaciji strateških prioriteta u najvećoj meri zasnovane su na proaktivnom pristupu uz težnju da se bezbednosti, rizici i pretnje sprečavaju i kontrolišu u saradnji sa državnim organima, društvenim subjektima, građanima i zajednicom kroz preventivno angažovanje policijskih službenika na javnim mestima. Bezbednost dece, učenika i škola je jedan od prioriteta u radu policije. Policija kontinuirano prati stanje bezbednosti u ovoj oblasti i u skladu sa procenama bezbednosti i ugroženosti usmerava svoje aktivnosti koje se odnose na preventivno delovanje, promotivne i edukativne kampanje. Prošli put sam vam pročitao i koliko smo edukativnih kampanja samo u osnovnoj školi Ribnikar imali u periodu od septembra do marta meseca 2022. 2023. godine. Što znači, program Školski policajac u novembru mesecu 2022. godine intenzivirane su mere na unapređenju bezbednosti zaštite učenika i škola, imajući u vidu da je zabeleženo povećanje broja bezbednostnih događaja na području škola, kao i događaje koji su privukli značajnu pažnju javnosti i medija. Pričamo o novembru mesecu 2022. Početkom 2002. godine, odgovor za sve one koji postavljaju pitanje da li treba da imamo školskog policajca ili ne treba da imamo školskog policajca, pošto vi sami ne znate se dogovoriti da li želite jedno ili drugo. Na inicijativu Vlade Republike Srbije, kao i na osnovu dogovora Ministarstva prosvete i sporta i Ministarstva unutrašnjih poslova, radi poboljšanja bezbednosti u školama, u određenom broju škola angažovanja školskih policajaca. Već od 2008. godine precizno su definisani poslovi i zadaci školskog policajca i način angažovanja, kao i saradnja sa školskim upravama, školama i centrima za socijalni rad. Dalje idu zadaci školskih policajaca. E, zato ne dam da prema ovim ljudima koji su svoj posao uradili maksimalno profesionalno, na vreme i onako kako im zakon nalaže, da bilo ko kaže i baci trunku i mrlju na njihov rad. Na rad dobrih, poštenih policajaca. Kažete, zašto vi niste reagovali, pitate premijerku, na to što je ona ekskurziji pokazao neko ponašanje? To su rekla kazala priče. Priče koje se pojavile po nekim novinama obskurnim, sad oni za Boga znaju kako se to pokazalo. Istraga. Možda je istina, ali istragu vodi tužilaštvo i MUP. Pa ne možete da postavljate takva pitanja. Ne možemo sa paušalnim informacijama, sa informacijama čuo sam, rekli su, da izlazimo i da pričamo, pa makar ne ovde u Skupštini Srbije, molim vas lepo. Takođe, nije... Samo nemojte da vičete iz klupe, Manojloviću. Gospodine Zečeviću, kao što sam bio jako ponosan
kada je predsednik vlade bio Aleksandar Vučić, moj šef. Zato što sve ono što je radio kao predsednik vlade je dalo fenomenalne rezultate za Republiku Srbiju. Čovjek jakog autoriteta, velikog znanja, kulture. Tako sam ponosan i da budem deo tima Ane Brnabić. Ana i ja se znamo mnogo godina. Znamo se i pre iz nekih drugih. Mi znale da recimo gde su rađene mnogo. I jedan sam od prvih koji je dobio kao gradonačelnik Kruševca Naledovu nagradu za inovaciju, čini mi se, u lokalnim samoupravama i za sve ono što je učinjeno. I evo, nemam problem da vam to kažem. Ta priča je takođe kao priča dete na ekskurziji spavalo u čudnom položaju. A ko to može da potvrdi? Pa sem nekoga koji je bio sa njim u sobi možda. Tako isto ta priča roditelj 1, roditelj 2 je zamena teza. Ma, znam ja o čemu vi pričate, ali tada ste tvrdili da u dokumentima MUP-a piše roditelj, pa sam donosio ovde na ovu sednicu da vam pokažem. Pa, dobro, ne piše. Ja vam kažem da u dokumentima MUP-a piše otac, majka. Ništa se tu nije promenilo, samo je to priča, sad ajde, možda je Bogu ugodno da se tako nešto čuje. Rekli ste da će da vam objasnite što znači nasljedstvo, što znači deda. Pa ja sam deda četvorice unuka. Ali jako puno želim da dobijem jednu unuku. Znate? Tako da, odlično znam i šta je nasljedstvo i šta ću da ostavim svojim unucima amanet. A to je ljubav prema Srbiji na prvom mestu. Patriotizam. To je nešto na čemu ću da se borim. Stavili ste znak jednakosti i rekli ste, nisam siguran da će veštaci da daju za ovog monstruma iz Ribnikara posle toga pravi nalaz i da će to nekud ukrade. Pa mi ne možda pođemo a priori da će neko to sutra dan da zloupotrebi na ovaj način. Ja verujem da neće, jer su dokazi. Dokazi su jako, jako, jako veliki. Učinio je masakra. Pitanje vaše je bilo da li verujem. Pa nemam ja šta da verujem, ne verujem. Ja sam posle nepunih 25 minuta bio u školi zajedno sa ministarkom Grujičić i sa ministrom Ružićem. I bili sve vreme tu. Nemam šta da verujem. Imali ste snimke da je neko tada iznosio od dece snimke i njegovog samohapšenja. A onda je došla internet i kažu, što mu stavili kapuljaču na glavu? Pa što to rade? Aha, ma to je uradio neki profesionalac, neki policajac, neko ko je to... Ne, uradilo je to, ja to ne mogu da tvrdim, to tužilaštvo mora da uradi i sud. Ali te takve priče stvarno ne idu u korist, verujte mi. Ne idu čitavom društvu u korist. Pitate me da li sam znao da Belivuk i Miljković i šta je sa time? Pa s jedne strane imamo optužbe kako su to naš neki produkt kriminalne grupe, pa ja sam zajedno sa mojim saradnicima ih hapsio. Ja proveo čitavu tu noć u situacijnom centru zajedno sa i tadašnjim ministrom Vulinom i sa specijalnim tužilaštvom Nenadićem i svim našim ostalim saradnicima. Ali znate, imali smo pitanje s ove strane u jednom trenutku, pa što ih niste hapsili, ja moram da imam dokaze, dovoljno validne, čvrste, a mi ne učestvujemo sa njima tamo, mi ne vidimo šta oni rade iza neka četiri zida, da bi tužilaštvo moglo da da nalog za hapšenje tih monstruma. I oni su iza rešetaka i ostaće ceo život iza rešetaka, jer su to monstrumi. Ali ne smeta da na vašem protestu u subotu Stefan Bjelivuk daje transparent na kome smo predsednik Vučić, njegov brat Andrej, ministar Vulin tadaši, ja i na kraju je Veselin Ilić, načelnik policijske uprave. Da smo mi krivi i da mi štitimo ubice iz Pande. Panda koja je bila 98. godine. Pa šta će to Stefanu Bjelivuku da on to daje tamo, a mi, pošto smo
imamo informacije o tome. Sad smo jednom krivi za to. Dalje, pitali ste me za vašeg prijatelja Pavlovića, ukradene bebe. Pa znate li afera ukradenih beba od kad ide? Od 70. i neke druge, treće. Ja ih primam kao direktor BIA više puta. Ono što mogu, pa ne mogu da izmislim nešto, pa ne mogu da optužim nekoga bez dokaza. Jedno je šta bi vi želeli, jedno je šta bi mogli da dobijete, da napravite neku priču, neku aferu. Ama to je ljudi bilo pre 40 godina. Ako nemam, ne mogu da kažem ništa. Pa sad smo krivi i za to. Ćuto Jovanoviću, poslednje upozorenje za danas. Na kraju, kažete, dosije stoji spakovan. Gospodin, dosije stoji spakovan. Čiji pre dosije stoji spakovan? Pa ni ja ne pakujem vaš dosije i kad je bila inspekcija rade, bre, ljudi, svoj posao i inspekcija koja je pregledala vaš starački dom. Ja očekujem da svako radi maksimalno korektno i očekujem da moji pripadnici MUP-a kada dođu na intervenciju, dođu maksimalno korektno, kulturno i da daju asistenciju svim inspekcijama koje rade kontrolu vašeg doma, a da vi prema njima budete poliklinika. Pa poliklinika, znači ona inspekcija zdravstvena koja dolazi, nije bitno, ali očekujem da vi budete prema njima maksimalno korektni. Ništa drugo. A pretnje Dunjice, Višnjice i tako dalje, da će da budemo, da odgovaramo za nešto, dosije stoji spakovan, ne razumem kako je to pretnja. Kome pretnja? Rekao sam vam još jutros, nema nikakav problem da ode na bilo koji poligraf i nema nikakav problem da za sve što sam uradio protiv zakona odgovaram pred sudskim organima ove zemlje. Zadnja, moj odgovor vama, Aranđelovac, policijska stanica, samo malo strpljenja. Svaki građanin i svaki pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova mora da ima uslove dostojne pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, a građanin koji dođe mora da ima uslugu kao građanin Srbije maksimalno. Bićete zadovoljni kako će Aranđelovac da izgleda. I svi ostali gradovi, ne Aranđelovac, pogledajte samo koliko smo za ovih 6 meseci uradili širom Srbije. Ne kažem da moji prethodnici nisu radili, jesu, ali mnogo godina ranije, do 2012. godine, 14. nije rađeno ništa. I to je istina. To je istina. Tako da vas molim, samo malo strpljenja. E sad, koliko je politička korektnost opozicije? Evo, ovde vam je od strane ovih političkih stranaka napravljeno, pogledajte kako, ja ne znam da je iko od naših iz Srpske napredne stranke napravio nešto. Evo, oni su mene stavili juče Kruševac opozicije. Ja znam ko stoji iza toga. Znam slučajno, zato što se i on sam hvali. Stavili su čuvara. Ja imam ovce na svom domaćinstvu i čuvam ovce, naravno. I tu piše seljak. Ali ja sam za njih seljačina. Evo, pogledajte. Hvala vam na tome, gospodo draga. Ja to o vama nikad neću da kažem, niti ne napišem tako. Možemo politički da se ne slažemo, možemo da se nadgodnjavamo, možemo da pričamo politički o mnogim temama, ali vas molim da samo ne vršite zamenu teza, da ne vređate i da imamo jedan dijalog koji može da bude onako kako Srbija i politička scena Srbije zaslužuje. Zahvaljujem. Predstavnik predlagača.